književna zadruga, nije bitno. Dobro. Znači, knjiga 500 strana. Dobro. Oni uzmu prvi 500 strana. Koji oni? Ko su oni? Ti koji su priređivali knjigu. Znači, to je naša historiografija. Otkinu prvih 500 strana. Srpska ili jugoslovenska? To te pitam. To je, ne znam, marsovska. Otkinu prvih 250 strana, baci u džubre. Baci u džubre. I prevedu, pa ne znam, da se ne uzbunjuje narod. A šta se nalazi u tih prvih 200? Pa tu je priča, recimo, tu je prvih 250 strane vandalski rečnik. Mavro Orbin daje vandalski rečnik. Šta ima u tom rečniku? Pa evo, recimo, piše ovako, idu po kolonama. Vandalska reč, slovenska reč, italijanska reč. I onda kaže, žena, žena, molje. Pa onda kaže... Moja? Molje. A molje, žena, žena, moja. Pa onda kaže, potok, potok, torente. I onda se vidi da su u stvari vandalske reči slovenske su vrlo slične. Razlike možda u z, ž. Znači, hoćeš da kažeš da smo mi vandali. E, šta hoću da kažem? Vandali pa za to nas optužuje ceo svet. Ovo je ključ, sad ovo je ključ cele priče. Vandali su za zapadnu historiografiju. Germani par excellence. Znači, oni koji su uništili Rimsko carstvo, prošli kroz celo Rimsko carstvo, ostavili trag u Andaluziji. Danas se zove Andaluzija po njima. Po Vandaluziji. Videli su da tu bez veze. Andaluzija je Vandaluzija. Nije im se tu dopalo. Onda su otišli u najbogatiju rimsku provinciju, Afriku, i naselili se u današnjem Tunisu. I tamo su živeli ko bubrezi u loju, onda su u jednom trenutku otišli i razvalili Rim 455. godine. Znači, tako su bili moćni frajeri. To smo znači mi. To smo znači mi. Jer čovek je... Znači, to smo mi. Čovek je ostavio rečnik. Njihov, gde se vidi da su to reči naše, a oni su Germani... Nemojte čuju ovi iz radikalne stranke, neće više biti Srbija. Slušaj ovo sad, i on je čovjek imao problema. Pa on je imao problema, bre. Ko? Pa Mavro Orbin, jer je tada postojao indeks zabranjenih knjiga, koje svake godine, kako se sad kaže, upgrade-ovan, dopunjavan. Nadograđeno. Tako je. Tako bi bio prevod. Oni su svake godine izbacivali i on je došao na spisak zabranjenih knjiga. Zašto? Zato što je u svojoj knjizi naveo nekoliko autora koji su već bili na spisku zabranjenih knjiga. Pazi to. Kakva je veza između imena i znanja? I to pominješ u tvom srpsko-srpskom rečniku drugi deo. Ima li to veze i sa ovaj... To je mnogo teška tema. Ili jeste? Jeste. Zato što baš je ozbiljna. Ali dobro, objasni nam onda... Zato što ime određuje sve, u imenu je sve. Ali objasni nam onda, jesi otkrio, mislim, koren reči Srbin. Pa jesam. Vidi, ja čak i ne koristim izraz... Koje je značenje toga? Koren. Nego klicu, ne znam, jezgru i tako dalje. Koren je već jedna pozna faza. Dobro, klica, izvijam se. Seme. Seme, da, pa zato se kaže semantika. Izvini, molim te. Zato što je seme. A gde je seme? U zemlji. Pa fantastično. Pa to samo ima u srpskom jeziku. Pa fantastično. Pa fantastično. I znači pravi izraz bi bio u stvari neka semantika. Kad bi preveli etimologiju na srpski. Dobro, nećemo. Pa nećemo, zato što ako je Pavle Solarić koristi, evo ja kao njegov nastavljač, izvinjam se publici, koristim izraz koji je navodno grčki. Imaš primer divan, recimo, sa Mađarima koji poslednji dolaze u Evropu. U 9. veku. Aha. Poslednji dolaze. Kompletan, znači, rečnik za poljoprivredu. Dobro. Pošto ni oni su sišli s konja. Imali su samo izraze za konjsku opremu. Kompletan rečnik je slovenski. Samo što ne kažu, recimo, brazda, nego kažu barazda. I ne kažu blato, nego balato. Aha, pa balaton. I tu je rešenje zašto se kaže Baltik, a ne kaže se Blatik, blatno more. Zato što su Nemci iskvarili to. To je bilo blatno more. Razumeš? Dobro. A jel treba davati imena koja imaju deci, na primer? To je najveća stvar. Kad čovek ima ime, a ne zna šta znači, to je propast. Da li ovaj... On kao da ga nema. On se, znači, odaziva na zvuk bez značenja. Pa to? To je strašno. Znači, treba da dajemo deci imena koja nešto znači. Sad je ideja da se napravi kompletan jezik koji ništa ne znači. Da, nemaju nikakvu magiju. E pa dobro. Nemaju nikakvu. Za magiju tog jezika, divnog, našeg i svakog drugog, živeli. Ja sam napravila ovo malo, sam još, nisam vična s ovim šporetom, ali ovako, čekaj, da ne zaboravim. Ovo ti k***nji poklanja. Da noćiš kući i da skuvaš sebi nešto dobro. Ovo je
Čaj. Biofar. Ne, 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 to ono što smo pili na početku. A, ovo roze, da, da, da. Pa je za dobru energiju to, to da... To ću da trošim, ono, da, kad ti treba i danju i noću. Fantastično, ima se kupi u svakoj apoteci. Ma, pokazala sam kako se sipa obe ove kesice. Da ga rastvaram. Dobro, sad ću da ti dam. Čekaj, čekaj. Evo, ovo, je, ovo ti je za poklon, unutra imaš jedan CD i tako. Ja. Inače, ovaj recept je genijalan, ali rezanci su sad malo deblji nego... Inače, kupite na kineskoj pijaci rezance. A zašto je, na primjer, reč mrkva? Evo ti, mrkvica. Zato što je mrka, bila je neka druge boje. Znaš gde je druge boje? Gde? Mrka šargarepa je u Indiji. Znaš kakve boje? Tamno crvene, ja videla svojim očima. Zato se zove mrkva, bre. E, razmišljajte o jeziku. Uživajte u životu. Ima milion zanimljivih stvari nego što je ova glupa politika koja nas truje na televiziji. Hvala vam najlepše i sledeće nedelje u isto ovo vreme. Kuvamo i uživamo u životu. Sponzor emisije.